sve što se nalazi u ovom videu, nemojte nikako pokušavati doma. Mama me zakopala, a evo i zašto! Evo ti hrane, a ja idem. Ne! Leon, skuhaj ručak, inače ne idemo na kupanje, okej? Okej, evo mama, odmah! Ali čekaj malo, ja ne znam kuhat, kaj da ja sad radim? Joj, mrtav sam! Brzo, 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 daj smisli neš brzo, ajde, uvati to, hrati, brzo, ajmo, ajmo. Target locked. Brže to malo, Leone. Buras, daj kajću sad, brzo našvrljaj neš sad. Doslovno, kome se ovo ne bi svidjelo i moja mačka od 10 kila bi pojela. I voilala, specialitet kuće. A evo stiže! Leone, za Boga miloga, šta je ovo? Ma zakopat ću te. Ma da, koji uvijek iste priče, nema šanse. Ali ajde, ajde baš. Ali on ne zna za ovo. Čuj to, ona će mene zakopat, pa doslovno mi je mama. WTF. Mama, kaj to radiš? Kopam rupu. Ček, ček, ček. Ma zakopat ću te. Ma ovo nisu istine, ma tripujem nešto. Nave se, ajmo, ajmo dalje. Dođi mi pomoć. Daj meni to malo da ti ja pomognem. Može. Ajde brže malo. Evo. Mama, misliš da je ovo dosta? Da. Ma je. Dobro, zašto mi ovo uopće radimo? Vidjet ćeš, samo skoči u nju. Čekaj, samo malo! Mama, ali nismo se dogovorili ovak! Ljudi, nemojte ovo pokušavati doma, jel tak mama, ovo je samo za video! Mi se šalimo, jel tak? Ja se nadam da je. Nemojte ovo ni slučajno pokušavati doma. A mama, zašto si me zakopala? Prisilio me. A dobro. Prisiljena sam. Okej, kaj sad? Jesi gladan? Je. Kaj? Ne, da? Kaj si napravila? Mama! Joj, ne! Ja nisam znao za to! A da. I? Kaj je to? A fuj! A fuj! Ovo sve? Leon voli jesti. Ajoj! Okej, pa huljice? Molim vas, ostavite like za ovaj trud. Isuse, ne, ali nismo se tako dogovorili. Daj prvo počešnje tu po vratu. Malo niže. Tu. Aaaa! Hladno. Aaaa, hladno je! Voćni jogurt. Voćni jogurt, proteini neki. Ajoj! Lik meni nije dobro. Luda mama. Ja to mlijeko! Mlijeko! Kaj sam zato jer ti nisam dobro skuhao ručak? Vidi, ovo jako voliš. Kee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 e
se nosi. Briši mi oči, bar. Sa rukama. Brašno. Ha! Ja nisam bil spreman na ovo. Kak sad izgledam? Vjerojatno kod sranje. Kaj? Pohulj, ne. Joj, to je onaj mix. Aaaa, kaj je to? Vegeta! Malo začina.
Ajde! Ne! Aje! Jesi donio ručnik? Ajoj! Mama, to je ljuto! Mama, to je ljuto! Zašto nisi uzeo ručnik? To bi bila dobra ideja da sam uzeo. Ovo baš nije prošlo po mom planu. Nisam mislio da ću baš tak jako nastradat. Mama, kaj imaš reći na ovo? Najluđi video koji sam snimil, kaj? Ne znam šta bi rekla. Jel dobro izgledam barem? Ne. Nisam ni mislil. Znači ne radite ovo doma. Ovo je najgora ideja koju sam ikad probao. Mic, mic! Mic, mic, mic! Samo da znate, zaista sam prisiljena. On me prisilio na ovo. On me prisilio na ovo. Spasi me, Duje, spasi me! Spasi me! Mic, mic, mic! Ne znam šta da kažem, osim da izašao novi video. Pomogni mi, mama! Čekaj, daj ti... Joj, ne smazi se skroz. Čekaj, daj ruke mi primi. Joj, kako da te prime? Ovo ćeš mi platit. Budem. Znaš šta? Kaj? Kad to izeditaš, dobro. Ima da mi pokažeš. I ako se meni to nikako ne svidi, neću ti to objaviti. Svidit će se. Neću pretjerat. Ne, već sad si pretjerao. Sad sam pretjerao. Skini majicu i sam se odriši. Peče, peče. Ovo je stvarno ljut kečup. Jedino je on ljut. Da obriši se cijelu facu. Ljudi, gori mi faca doslovno. I na šta ja ličim, WTF? Ljudi, molim vas, ostavite like, ja sam fucking... Užasno me peče lice! Peče me jako, ajoj. Poželite mi sreću, samo ću to reći. Imamo dedinu reakciju, brzo. Gle na kaj ličim. Kaj si napravio iz tebe? A igrali smo se malo, otuširat ću se. Ne drži mokro na sebi. Ma nije mokro, moram se sad brzo otuširat. Ne drži mokro na sebi. Ljudi, meni nije dobro, ovo nisam ni vidio. Ajoj. Ljudi, meni nije dobro, užasno me peče. Slice skroz, a gleda se mi završi. Idemo se tuširati. Bravo, mi, a ono, ja i ja. Da, znači. I tri, četiri, sad! Isuse, kak peče! Da, fresh. U šoku sam, peče me jako cijela lice. A ćeš da se pomirimo? Pa napokon gotova stvar. Leon! Kaj sad? Kuhaj mi ručak! A ne! Opet!